Frajeru, ono. Pa frajeru. Ko to još priča? Što mi se kurčiš tamo, razumeš? Se kurčim, ne možeš ti meni da, da stojiš tamo ko bezbeđenje te, bra. Mogu da pustim gospođu Živka Karcina. Pustio bi je ja, ali ne možeš ti da određuješ ko će. Ona mora da uđe pre nas. Ne, nego ću ja da odredim da će ona da uđe. Nećeš ti. Ti će, a ko si ti? A koji si ti? Ja sam onaj što je original, što ne krade drugima fore ko ti, razumeš? Ti nisi čovek, frajeru. Ti nisi čovek. Ti da si čovek, ti bi je pustio, razumeš? Otko ti daš da je pustio? Ti nisi čovek, pa pa. Ja sam prvi teo da napiše žena. Pa prvi si se pobunio. Prvi si se pobunio, neću da pustim. Nećeš ti da mi govoriš ko ću kad je Mila ja mi dusao. To mi se radi. Mora da je bila gusna. Ne, predložio. Pustite Žižu. Ne. Banja se izdrao na mene, ja sam napravio krug. Došao za 10 minuta. Oni dalje stoje tamo. Došao sam drugi put. Ne, i ja sam onda morao da vas razgrnem. Ja to sam si dva puta. Znači nisi četiri puta, nego dva puta. Ne, samo da ti kažem zašto. Tri puta. Prvi put sam čutao. Prvi put sam ja s tebe podišao. Zato sam i dao sebi za pravo da ti ken. Ja uvek znam šta radim. Veruj mi. Veruj. Možeš ti da znaš šta radiš, ti nisi bio tu. Ako ja imam gram mozga, ti nemaš. Okej, ja imam. Slušaj. Nemaš. To si uradio prvi put. Prvi put sam samo prošetao. Ne, prvi put si rekao, pustite ženu da uđe prva. Prvi put kad prvi si to put rekao. Prvi put sam samo prošetao, samo sam vidio o čemu dobro, se radi. Brate, drugi put sam došao i vidio sam, pustite ženu, molim vas, neka uđe prva. Okay. Vi, a, ma šta ga puštamo, kad ona nas pušta, šta ga puštamo, ja koga da puštamo. Zašto bi puštali? To su vaše reči. Treći put sam došao i razgrnuo sam sve i stao sam ispred i rekao sam, ajde, šta je frka? Vas trojica ste gurali, krenuli na mene. Prvi put kad se rekao, pustite Žižu, ja sam te podržao tebe. Tako je bilo. Prvi put kad si to rekao, ja sam te podržao. A što je nisi pustio? Kad si počeo da se brecaš, nisam te podržao. Podržao si me u svojoj glavi. Zašto nisi rekao, okej, Marko, u pravu si, pusti je da uđe. Ne, nisam rekao, okej, Marko, nego aj stvarno, pusti mu Žižu, to sam rekao. Podržao si sam sebi u glavu. Moje ruke ste oboje. Neću da se svađate zbog mene. Molim te, pomozi mi. Ja to nisam čuo uopšte. Ja sam čuo kako me Bane napušio i samo kao, ajde, ma kakva Žiža, ma šta, čemu Bane, okay. I onda je bilo kao, nikom ništa. Uš jabuka. Ne, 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 sad mi se ništa ne da mu pričam. Ko je ovaj ovuti paštet? Janjus! Malo pre svi oko mene jedu. Vidiš da me neko ponudio. Ne? Mila me je ponudila i Mila, niko više, svi jedu ko stoke. Ali ne razumem, ja ne bi uzela, znaš šta me ne bi uzela? Ali vidiš po tome, vidiš kakav je neko, kapiraš? Kuću za džabe, aj ti se sigurno nećeo pobiti. Zato što ja neću... Pa tako mora da vam se priča! Razumeš, prvi put ćutim i lepo pričam, kažem, odem. Drugi put, opet, prošetam, odem. Treći put moram ovako pričam da bi me sve kapirao, da bi svaku reč moju... Ponavljaš se, eto. Ponavljaš se, Tebra. E, sad razumem? Nemanja. Ponavljaš se. Okej, sad se razumem. Slušaj, Buraz. Ajmo dalje. Hoću ti kažem. Šta? Da uzimaš, praviš od sebe heroja. Ne pravim nikoga, okay, baš me boli dupe. Završim rečenicu. Za heroja. Praviš od sebe heroja. Ne, nego uvek ću ja pustim. Na razne načine. A ja ti kažem, ja ću spontan dođem i da kažem, Žiža, šta vam treba da zapišem na papir da vam kupim? A gde ti je taj papir, frajeru? Gde ti je taj papir? Imam i olovku i papir. Pa, ja, pa zapiši! Pa nije, neće, u nedelju veče dođeš kod gospođa Žiže, gospođa Žižo, ali mogu ja, pa zapiši. Ako ona hoće da ide sama, ti zapiši, odi kupi pre nje, kaže, ovo ste htjeli, izvolite. Pa to nije radi htjela. Pa brate, zapiši, uradim. Zbog mene svađate. Pa ne samo da pričaš. Bro. Ti si moj teta Žiži, ne manja, ljubim već. Nemojte da me razlošujete. Mnogo si me povredio, veruj mi, razočarao si me, katastrofa, brate, baš si ono užas. Života mi. Napadaš me bez razloga. Skače tamo na mene, skače. Pa ti si se sad iznervirao zbog mene, Marko. Ne, ne, pa smirit ću se ja brzo. I on se sad naljutio. Smirit ću se. I ja tužno što nisam se zbog mene iznervirao.